Si dobar. Požavajte! Međava! Stavi na vrag! Deadlift party! Ajde. Model. Mašin. Pozdrav svima, dobrodošli u moj novi video. U ovom klipu idemo da upoznate Sašu Lazića. Stvari, ne idemo nigde, Saša Lazić dolazi u Kragujevac. Sada je došao već, on se smestio ovo ono i zakazuje neko okupljanje oko 4:30 tamo u parku na onim šipkama za vežbanje. Tako da očekujemo da će da dođe dosta ljudi i posle toga idemo svi zajedno malo onako da treniramo u teretanu park i to bi bilo to. Idemo! Pun mi ovaj ranac, moram da napravim malo više mesta. Znači cilj je da odradimo trening sa Saletom, malo da se družimo i ja bih volio da idemo do Enigme, da odradimo ja i Salet neke izazove, da se takmičimo u nekim društvenim igrama i eto da bude to neki naš zajednički vlog. Tako da idemo dalje. Šorci, majica, spremni. Halo? Ej, gde si? Evo me, hvatam busa, tu sam za 10 minuta. Važi, a gde je tačno da te se očekam? Pa hoćeš kod Neptuna baš onda odmah na onoj raskrsnici. Može. Tu sam za 10 minuta. Važi, ajde. Ovo je bio drugar Uki Dimitrijević koji će da mi se pridruži, pa idemo zajedno, bit će veselo i bit će puno. I da bre, Uki, popi celu Coca-Cola da ti dođeš. Jeli bre, Uki, što kasniš da čekam te ovdje ko bude, da? Bus je krio i nisam ja. Dobro. Oprošteno. Kasnije je došao. Evo da vidimo Saleta, vidio sam gore ima već ljudi da znam. Ima skupilo te. Pa on izbacio za to, vjerojatno. Pa to je to, evo neko me zove, vali je sad. Bikonje, drugar. Halo? Šupiće, Bikonje, bit ćeš u vlogu. pa, hoće da budem? Hoće. Šta ima? Češ gore? Reci mi, hoću od 10 da stigu Sale. Sad će da stigne, valjda, nemam pojma, evo ja idem baš na gore. A few moments later. Idi ga, staraj. Halo? Na pumpu se, dečko. Sad će i sad da dođe, valjda. Veselo. Gdje si Šuki legenda? A ti si na pumpu? A ti sigurno da si na pumpu? Ajde, idemo. Opa! Napaljeno to stvorenje. Nema. Ajde, gledam se. Dobro. Ćao, ja sam Šuki, drago mi. Si dobar. Ćao, Sale. Nju znate, ja? Nju znam. Sale? Evo ništa, došao malo da vidimo ovaj grad. Evo ga čovjek s kojim sam pričao malo bre. Ćao. Najveći čovjek na svijetu. Da, šta ima? Moj kolega. Evo, ništa. Došao da vidimo Sale. Ćao. Ozbiljno. Domešao si me dosta, veliki čovjek. Vi koliki je? Ajde, poči kiša, bežimo na trening. Ajmo, odmah na trening. 1, 2, 3, 4, 1. Ajde. Ajmo! Trči! Spožavajte! Međava! Beži! Kiša! Kiša pada! Ko na ruk da trčim. Hello! Da, evo, to da ja vidim. Dust. Mokranci. Oh my Jesus. Gdje si vete? Možda na binu odmah. Šta sam vidio? Deadlift party! I'm a
Ovo će da bude epski. Stavi me u rog! Milan! Ajde! Puti! Ajde! Završili smo znači trening i sada smo rešili da odemo do te enigme, do tog kafića, da odigramo neke igre, da se malo zabavimo i da se opustimo i to je to. Idemo se tamo. Ajde. Ko je sad? Idemo bre, ovo neki dugo treba. Ne znam situacije. Živci počeli da mi radi. Dirkaj. Gretka sto. Ja te ovo. Ajde, kazna izgubila. 9:20. Čekaj. Dobro, što je otiš? Ajde. Na kraju večera. Ajde. Bravo. Ajde. Bonel. Mašin. Bravo. Posle mrtvog dizanja. Bravo. Kako god. Lagano ide. Bravo. A nema mašina, pa gledaj, pa. Se ugledate svi na nju. Sad najavi igra broj 2. Igra broj 2. To ne znam kako se zove, Dukovi. Broj 2. Sekund. Čekaj, da se ovladi malo. Možda mi neka koncentracija proradi. Ja ne mogu. Kako brzo? Znači da spavam. Samo da ljudi znaju šta ćemo mi da radimo, a to je da odradimo izazov koji smo zacrtali u toku igranja igrice, ne znam tačno koje, ali bio je izazov da gubitnik od nas troje nosi pobednika u stepenici. Naravno, Šukija. Ja sam naravno gubitnik, a Šuki je pobednik. Tako da ja ću njega morat da nosim, a ja sam inače da snimam. Da snima. Ok, krećemo. Nosi! Kuda? A moj može? Ja! Ovako se igraju igre. Gubitnik! 25 ula. Izgleda da ti je baterija. Nije. Čekaj, pa nama kuda. Pa nema, ugašeno je. Nije, radi. Kako radi, ugašeno je. Jeste. Jeste. Svi gledaju onako. Ovam.
Tako. Tako, može i selfie odavde. Da. Selfie mode. Hvala ti Sale što si me nosio. Mislim, ovako ne bi ni mogao sam. Da sam znao, napisao bi ti jednu iskrenu za dijetu da mi bude lakše. Bilo dobro, dobro izgledalo dupe. Malo mi spale pantalone. Devojka moja da izvine. Velik pozdrav tu devojku, kako se zove? Marijana. Veliki pozdrav Marijana. To vidiš. Pozdravljena. Čuvamo ga, sad sljedeći izazov je... Ona neće to zna. Dobro, nećemo. To nećemo da gledamo. Ajde. To je to, odjavi mi ovaj vlog, a? Pa to je to, ajde pa ti za izazov kupimo vazelin pa... Aj, čao! Mokar Sale. Se pije!